produkcija odobrila poligraf, javno isplivava istina. Pred milionima za drugar otvorio dušu, došlo je vreme za prvi poligraf u radio emisiji Amnezija na vrućoj stolici, našao se Sandi Kojić. On će morati iskreno da odgovara na sva pitanja koja će mu se postaviti, a za drugar je očigledno bio spreman na to. Da li ste bili u braku? Glasilo je prvo pitanje. Da, rekao je Sandi, a odgovor je bio istinit. Da li vam je ovo prvo reality iskustvo? Usledilo je novo pitanje, a on je odgovorio sa ne. Vaš odgovor je istina, potvrdio je poligraf. Da li imate dece? Glasilo je novo pitanje. Da, odgovorio je Kojić. Da li ste nasilni? Usledilo je pitanje. Ne, rekao je on, a poligraf je ovo prepoznao kao laž. Da li je istina da ste prevarili čoveka za skupoceni automobil? Pročitao je Čolak novo pitanje. Ne, odgovorio je Sandi, a poligraf je ponovo prepoznao kao laž. Priznajem da je laž, nasmejao se on. Da li krijete aferu sa Denise Dame? Usledilo je pitanje, a on je rekao ne. Vaš odgovor je laž, prepoznao je poligraf. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.